budemo kulturni. Nisi me zvao na slavu. U mnogo manje mogu. A znaš što me nije zvao? Zašto? Zato što sam bila, pojela sam u sve sarme. A ja majke, tada je bio i Dinkić, nema ko nije bio Brena, Dinkić, Boba. A ja došla i rekao, nije bitno, ja neću prasetinu, svi, niko ne voli prasetinu, svi vole sarmu. Ja da ostane mnogo, da ostane mnogo, ovaj... Evo mene, to sam ja! To! Otišla se sarmu, probala nisam. Nije loš. Ćao. Bili se moraš jako dolazi. Aha. Gospodin Cortina, tako? Tako je. Žekaj, odlično. Ne mogu sam sve razvijekati, ljudi, pozivam. Tebe želi, delit ćemo srećo i jasno. Tri života, ajde, da. To su tri života. Zašto te, šta ti to? Zašto te ljubavi nema? Visoko! Zašto te ljubavi? Požuri ljubavi! Ajde bre, ne pevamo ovde, pevamo tamo! Evo, pevamo da! Ajde, ne vredi, ja sam s njegovima, jebaj se! Njegovama, ajmo da! Kođo vama, kjevo! Milane! Jeli kjevo, šta kažeš? Nisi Nadu Topčagić zvao na slavu jer ti pojede sve sarme, je li to istina? Pa daj bre, da je istina Nadu. Dobro! Da je... Tvoje sarme su onda očigledno mnogo dobre, mislim, jel ih ti praviš ili? Ne, ubedljivo najbolje to. Moja tašta, Dragica, je neprikosnovena bila što se toga tiče. Naravno, njene ćerke su to i te kako nasledile, taj talenat za kuhinju, i Olja, i Bilja, i Vera. Tako da, stvarno najbolje su sarme bile i ostale. A kako izgleda, recimo, to kada za slavu dođu tako pevači? Jel bude ona slična situacija kao i, ne znam, u komšiluku kod tebe, kod Brene, znam da ostanu do ujutru da pevaju. Ne znam, kako je kod tebe ono, jel vi to praktikujete isto, da bude veselo ili... Pa bilo je, pa kako bih rekao, prethodnih 10 do 15 godina, stvarno, pa to je defilovalo po 100 ljudi kroz kuću i tako dalje. Dobro, međutim, drugačije je, stvarno smanjeno i mislim nekako, kako bih rekao, i deca kad porastu, drugačije se to nekako sve, ali ono što je najvažnije, obeležava se onako kako treba, jel? Kako je, domaćinski. Kako Bog zapoveda, kako se kaže. Ne mora da bude masovno, ne mora da bude nešto i tako dalje, ali bitno obeležiti sa onim kako bih rekao, simbolima koji su i tekako potrebni za jednu slavu. Tako je. Ali uvek je raspoloženje, uvek je na nivou, tako da... Da. Ne. Moram da te pitam onda i ovo, kakva je nova snajka domaćica? Ne znam o kojoj novoj snajci, ja izašlo nisam novi, i upoznao. Vidio sam da Igor ima novu neku devojku iz, čini mi se, Hrvatske, Ana, da li se Ana zove ili tako nešto. Ovo sve je Hrvatska. To je pisalo u novinama, ja sad ne znam da li si ispratio. Pa sva šta piše. Kažu oduševljenje keba, da ste super i Olja i ti, to je istina. Pa piše, mislim, ja stvarno ne znam. Naravno da, verovatno, da i treba da ima devojku. Naravno nego da, šta. Da, Igor. Ali nisam upoznan stvarno sa tim, novine pišu. To su, u svak slučaju ništa to nije, ne može da smeta i to što piše, ali ne. Nisam obavešten. Dobro, reci mi, šta se za Tašom dešava? Dakle, jel dolazi malo u Srbiju? Dolazi će, Bože zdravlja, tu je. Sad za praznike, jel ćeš ti malo do Amerike tamo? Tu je. Odlično. I šta se dešava, reci mi, sa duetom Sheila i ti i dalje promovišete to, jel tako? I kakav je plan generalno za 2025. godinu po pitanju karijere? Pa, što se Sheila tiče, sve su hvalospevi što... I drago mi je da me poslušala nakon finala Zvezda Granda, zasluženo je pobedila, da radi na svojim pesmama, evo već treću pesmu je svoju prezentovala javnosti, tako da predviđa me i blistavu karijeru, a što se mene tiče, pesma po pesma, neću stići do nove godine ceo album kao što sam najavljivao, ali u svakom slučaju bit će tokom sledeće godine, pa negde tako do maja kompletan album. Čisto narodna muzika. Imamo u planu koncert u mojoj Loznici. Bilo ih je, ali bit će ih opet do godine. Ne znam u kom prostoru. To mi ovako uvek želja. Imamo u planu koncert nakon 4 godine u Beogradu. Sarajevo, Skoplje, Mostar, eto, otprilike tako, to su neki planovi. Čekaj, to je onda kreće turneja praktično. Pa dobro, neka mini turneja. Mini turneja, da kažeš, ono po regionu. Ali stvarno ja se ne opterećujem previše time, jer nekako svaki moj nastup doživljavam, naravno da solični koncert ima i tekako zahteva veći trud i ulaganja. Kad kažem ulaganja, jedan solični koncert puno košta.
A ja ne želim da pravim svežiši koncert i da budem u debelom minusu. Tamo posla. Znate o čemu pričam? Mm-hmm. Zavisi i niti želim da karta bude skupa, da ljudi kažu, ma daj bre i ta. Znači, kad sve te stvari se pomire, jednostavno iznijansiraju, ne moram da zaradim ništa, ali neka bude nula. Bravo. Biće sljedeće godine, tako razmišljam i pozdravljam sve moje, sve prijatelje moje muzike, evo već 36. 37. godina kako se zna za mene. Hvala vam na svim komentarima koje šaljete na svim mrežama koje imam, a imam sve. Kad stignem, pročitam ih i stvarno mogu puna srca reći, ma preko 90% su sve to iskreni, lepi komentari. Čitam i one koji nisu... I one negativne i ove da, pozitivne ali, i svakako. Ali kad procenim ciljano da neko, znači ja ga blokiram, da ti izbrišem. Jeste. Ča, jer jeste. Osjeti se. Ali kad mi je simpatično i kad je to duhovito, ja ga ostavim. Kad me nasmeje od srca, pa ne, to je to. Kad vidiš da nije zlonamerno. Kad vidiš da nije zlonamerno, jer ljudi imaju pravo da kažu mišljenje, ali samo da ne bude vređenje neko da ljudi ne preteruju. Ja opet kažem, znaš kako, kad čovjek kuva, kad čuva sve u sebi, kad se guši, kad ne izbacuje iz sebe, kad se ne ispoveda, kada sve guta, to nije dobro. Da, to nije da, dobro, da. To priziva neke autoimune bolesti. Da, znači, ljudi, da. Nađe, i zna, tako gledam neke komentare, ali kad baš vidim zlu nameru, onda, ćao.